Generalno, tema je jako široka i puno aspekata ima, tako da, po mom mišljenju, jako je dobro što je otpočeta ovakva akcija i svaka čast Bojani na inicijativi, ali mislim da je potrebno da se nastavi sa takvim akcijama, zato što ću ja sada obraditi samo jedan aspekt te teme, odnosno ja ću obraditi uticaj elektronskih medija na razvoj govora i na razvoj poremećaja iz autističnog spektra. Uticaj je zaista poguban i neverovatan, potpuno nedvosmisleno dokazan naučnim studijama, što ću ja pokušati sada da prenesem u najkraće. Takvih slučajeva je sve više, baš zato sam ja i odabrao ovu temu, zato što je izuzetno aktuelna i sve je češća, a nažalost većina roditelja se javi kasno. Ja bih dodao ono što ste vi rekli, taj put počinje kod roditelja. Nije problem u pedijatrima, problem je u roditeljima koji ne prepoznaju da dete ima problem.